Ćao dragi moji, evo mene opet. Snimam sad još malo dok sam ovako u tišini i miru sama. Kažem zašto kažem sama. Ovaj video neće biti baš tako običan, bar ne za mene. A mislim da iz njega možete da naučite puno toga, možda dosta toga i znate. Ali sam se negde ponela time šta me majke pitaju, to jest ne baš šta me pitaju, već ovaj video negde posvećujem radu moje dece u smislu zahvalnosti šta su one to ostvarile, jer se velike manifestacije događaju dok one nisu pored mene, a majke kad čuju da u prepiskama ili u razgovoru sa njima kad pričam, kad čuju da one imaju, svaka ima svoj YouTube kanal na kome radi, onda kažu preneću svoje deci da ih zaprate, da vide šta one rade, pa možda i one počnu da snimaju. Tako da u ovom trenutku kad meni Anja i Mina jako nedostaju i vidjet ćemo se uskoro. Uskoro i počinje škola, kod bake su, kod moje mame su trenutno i da kažem tamo i viđe i tatu, isto su u gradu. Znači ovako, Anja je doživjela pre neki dan jednu od svojih najvećih manifestacija i ostvarit će se u petak jedna od najvećih želja koju ima od kako ja znam da snima videa. Anja snima videa od pre 2,5 godine, čini mi se 2 godine pune, ja slagat ću vas, ja mislim da je meni bilo u aprilu, a njoj 3, tako nešto, 3, 4, nije bitno. Znači, ja mislim da sam u nekom videu spomenula da se ona meni pojavila negde sa svojih, sad ima 12,5 godine, znači negde sa 8,5, 9. Ima u njenom prvom videu tačan datum kada je snimila video i kada je rekla, pa je pitala mama, mogu da snimim video, ja sam rekla možeš i to sam tako shvatila, ajde snimit će pa ću vidjeti baš šta će to da bude. I kada je snimila prvi video, ja sam bila u šoku. U kom smislu? U smislu koliko ona bila slobodna pred kamerom, jednog sam je pitala tolika sloboda. Znam da je kuća otvoreno dete, da nije zatvoren tip, ona je više zatvoren tip na ulici. I ona je rekla, ja sam krišom vežbala 2 godine pred to gledalom kako ću da snimim svoj prvi video i evo sad kad si mi ti to odobrila, ja sam to uradila. Ne znajući tada da ona, znala sam da gleda video, znala sam da gleda YouTube, da prati određene, da kažem, tada devojčice, starije od nje. Jedna od njih je bila Jana Dačović. Sad, majkama to možda ne znači ništa vama. Tinejdžeri mnogo dobro znaju ko je Jana Dačović, ja mislim da ona ima preko, lupiće se od 700-800 pratilaca i sad je već devojka koja studira u Beogradu. Znači, Anja nju obožavala, pratila, gledala i Jana je njoj bila idol i dan danas je idol. Ja sam neka Janina videa tada pratila, a kad je počeo da me, od toliko gledanja Janinih videa počeo da me iritira Janin glas, ja sam uvijek govorila stavio slušalice, ne mogu da ispratim taj glas. Ona je nju i dalje slušala, pratila, tražila je tako ponekad, čula dok smo živjeli u Pančevu da Jana ima ne znam, meetup, to je susret sa fanovima negde u Beogradu, pa je to bilo nemoguće tada odraditi, otići tamo. I ja sam je nedavno kupila, imate na Mininom kanalu, kad mini video se zove ostvarila mi se jedna od najvećih želja u životu. Ta Minina želja koja se ostvarila, tad sam ja Anji kupila Janinu knjigu koju je htela od uvek da imam. U momentu pre par meseci kad mi je pokazala u Laguni, mislim, ne mogu se setiti tačno gde, nisam bila u situaciji da kupim, kupovala sam neke druge knjige. Rekla sam, doći vreme kad ću da te kupim i sasvim iznenada je dobila, neočekivano. I javila mi je skoro, celo leta mi se javljaju, išla sam da ih obiđem, samo malo ređe nego prošlog leta zbog posla.
I otišli su da kupe, tata mi dao pare da kupe školski pribor i sveske, otišli su da kupe sveske konkretno, imali su određeni iznos novca i ona mene zove iz knjižare tamo i kaže ja neću da kupim sveske, hoću da kupim ranac koji košta 880 dinara, i kažem zašto kupujete ranac od 880 dinara, kaže ona nije važno kakav je ranac, ostaće mi para da kupim još 2 sveske, ja kad kupim ranac, kaže mogu da popunim kupon i da ubacim tu u neku kutiju i to će doći do Jane, jer Jana će od tih kupljenih rančeva izvlačiti 30 dobitnika koji će imati jedan dan proveden sa Janom. A nedavno je u Big shopping centru u Beogradu bio meetup sa Janom, ja sam rekla, bilo je nedelja, sam rekla nećemo ići jer je gužva jako velika i znam da bi njoj veliko razočarenje bilo da podnese knjigu za potpise, da ne može da priđe, već smo išli na neke takve meetupove i to je stvarno nemoguće, mislim, to je ludilo, opšti haos. I kad mi je ona to javila, ja sam samo rekla, dobro, kupi, mislim, uopšte nisam imala nameru da ih ubeđujem da ne treba i nisam ni mislila da treba, nego sam prosto, neka pokuša, mislim šta. Međutim, znam da u Srbiji zna i ona, ne znam koliko je toga svesna, da u Srbiji je svuda, u svim knjižarama gde su prodavali rančevi, da ih ne imenuju koje marke, određene marke, ko kupi ranac ima pravo, ako hoće da popuni taj kupon, da ubaci i da je izvlačenje trebalo da bude nekog datuma skoro. I ona je kupila, znači, ranac, popunila tamo njene podatke i javila mi je samo da je ostavila svoj broj telefona, nije ostavila moj jer nije imalo mesta za moj broj telefona na tom papiriću. I onda mi je javila da je odloženo izvlačenje jer je Jana otputovala van zemlje i to je obavestila ih je da će izvlačenje biti, ja mislim, 20. je bilo. Ne znam tačno, uglavnom bila sam na poslu kad mi je zazvonio telefon. Ne, pre toga, ja sam mi rekla samo makni fokus, ne razmišljaj više o tome, popunila si, ubacila i molim te ne razmišljaj i ne pričaj više Jani, nemoj gledaš videa, nemoj te to podsjeća na to, a ona je znala da me pozove i da mi kaže samo da ti javim, hoću te čujem, a inače između ostalog da ti javim da, znaš, ja uopšte ne razmišljam u onom kuponu i o danu sa Janom, i to tako bilo smiješno, ako ti javim da ne razmišljam, pa ti upravo razmišljaš o tome, ali nije važno. Ja kažem, dobro, evo, ovog trenutka si mi to rekla i makni fokus, ne razmišljaj o tome da bi ti se želja stvarno. Kažem, neki dan mi zvoni telefon na poslu, one mogu da me zovu na poslu samo onda kada mi nešto mi kažu hitno, znači, moj posao je takav da prosto ne možete puno da pričate, radite sa strankama i ne možete da pričate puno telefonom, i oni to dobro znaju. Onog momenta kad sam videla poziv, preletela mi misao kroz glavu, javila sam se, čula sam jedno vrištanje, što bi neko rekao, ne znam, mislim, ona je meni javila kako je ona izvučena kao dobitnik, da ona nije gledala izvlačenje, uspela je da me izgovori gde je to na Instagramu, gde je taj live išao, da je ona zakasnila, da je zaboravila da su imali goste tamo kod Nane i ja sam izašla u hodnik, da sam ja još veći kreten, nego kreten, nevjerovatno, jer je ta ljubav tako velika prema svemu tome. Izašla sam u hodnik, pronašla sam, ja sam uspela na Instagramu gde se snalazim, ne znam ja kako da pronađem taj prenos i ja sam čula, Anja je izvučena kao, Anja Simić kao 15. ili 21. Međutim, ja nisam imala hrabrost na tom trenutku da njoj kažem. Ja sam videla 4 ogromne kutije, znači 30 dece se izvlači učesnika. Anja Simić ima, ja ne znam koliko u Srbiji, mislim, to je isto koji Maja Simić, jednom sam imala neki poziv na poslu kada se javila, rekla mi je prezime, čovjek mi je rekao, o Bože, koliko li vas ima. Tako da sam i negde, samo da je ne bi povredila indirektno, rekla, sačekaj polako, prati pozive, neka telefon bude, da, očekivala je poziv, neka bude telefon pored tebe, ali budi svesna da ne znamo da li si ti, prosto ima vas mnogo. Mislim, ono kao Anja Simić. I ona je rekla, znam da sam ja. Ovo je tu tako sigurno bilo, jer između ostalog je pisala, nigde je pišla zahvalnosti svaki dan
i rade vežbu za čuda, to sam već rekla u videu, ponovit ću za sve nove pratioce. Pod obavezno, jer deca negde vas imitiraju, bili vi svesni ili ne. Koliko god ja znam da nisam sa njima, ja znam da ovo malo vremena koliko imam da budem sa njima, uvek da bih nadomestila ono vreme kad nemam vremena da radim sa njima zadatke ili bilo šta, ili da stignem nešto da im pokažem, ja kažem pišite zahvalnosti, ostvarit će se. Jer znam da je Bratislav u nekim svojim vidima kad je pričao u kontaktu sa studentima koji uopšte nisu učili pa su polagali ispite na neke načine. Sećam se čak i kad Janja donala peticu na pismenog i srpskog ja tad kad nisam pala u nesvest, ja mislim da nikad neću, imala je najbolji zadatak sa nijednom, apsolutno nijednom greškom pismenom, Danja i srpskog pismeni, to je, mislim, ono, za moje merilo i moje pojmove, znači Janja je puno puta govorila da Mina koja je mlađa 2 godine može da je napiše sastav ono. I to je baš, kažem, i tad je radila zahvalnost i vežbu za čuda. I danas ste nešto bilo do grada, zvonio mi telefon, ja se obično ne javljam kad sam u gradu ili ne čujem telefon ili u torbi. Javila sam se i dečko preko telefona mi je rekao da je on iz tog tima Janinog i da je Anja dala broj, pošto traže vam broj telefona nekog od starijih. I saopštio mi vreme, mesto, meetupa, kad će biti. Ja sam bila presrećna, znači presrećna što je ona ostvarila, znači, svoju životnu želju. Vi nemate pojma koliko je ona presrećna. Ona već sad isplanirala kako će snimiti vlog. Vlog, oni koji ne znaju, to je taj dan sa Janom, da će ona celog dana snimati. Posle će da isecka i da napravi video o tome. Ja sam rekla, podnesi knjigu, spremit ćeš knjigu za potpis, šta sve već ide, spremi pitanja, spremila je već ona i poklone, sve to, ali hoću da kažem koliko je ta želja, mislim, nije to njoj prva želja koja se ostvaruje, imate na njenom kanalu, ja mislim da je ona snimala svoje manifestacije, nisam sad baš sigurna. Mina ih je više snimala što je se sve to ostvarilo, ove promene, dešavanja. Ali hoću da kažem da stvarno vi koji me pratite, koji radite, verujete u zakon privlačenja, verujete u zahvalnosti, učite svoju braću, sestre, decu, unuke, oni koji prihvataju. Moja majka u startu nije prihvatala sve ovo. Anja i Mina su neznajući deca, bile su mlađe i onda su primjenjivale onako kako sam im pričala i kad su shvatile da se stvarno ostvaruje nešto što je bilo nemoguće, nastavile su sve više u tome, sve više u smislu da svakodnevno pišu zahvalnosti, svakodnevno rade vežbu za čuda, što je sasvim dovoljno da oni negde znaju šta hoće, da oni unapred znaju da mene isprave nekad ili nekog za koga znaju da ovaj ne izgovara pravilno u sadašnjem vremenu. Nemoj da kažeš nemam, kaži imam, ili ne kaže se tako, nego u sadašnjem vremenom ti već imaš to ili tebi se ta želja već ostvarila. A Mina je ostvarila svoju želju za knjigu, možete da ih zapratite, ne vi, nego vaša deca, unuci, ne znam, Anja Simić, Mina Simić, naći ćete, nešto su moje, ali jesu specifične, posebne, drugačije. Svaka na svoj način jako su različite, pričala sam o tome, 2 sveta potpuno nemoguće su sad, one čak idu i u suprotnu smenu u školi od tolikog neslaganja da bi imale svoj mir, svaka svoj mir, da je jedna u školi kad je druga kući da može da se uči, to su same izabrale mene, psiholog zvao u školu da me pita zašto 2 rođene sestre ne idu u istu smenu jer im se to nikad nije desilo. Ja sam rekla, znate šta, ja sam njih pitala, to je njihov izbor bio, ja to poštujem i slažem se za tim obzirom da znam koliko njih 2 kad su imale iste smene u Pančevu, to je bio opšti haos, ja sam morala da ih razdvajam, iako sam kupila ovde, to je putni sto iz agencije, bukvalno za turističke agencije, onaj dupli veliki, da bi bile razdvojene, ni to nije pomagalo, nego sam morala da ih Anju sa sprata, recimo, spustim u kuhinju, da bi Mina ostala gore, pa onda ih zamenim, druga ode na sprata, ova dođe dole da bi mogla da uče kad su bili u istoj smeni, znači to je bio opšti haos. Tako da, ja se nadam da će one, to mi svi kažu, mislim, ovako, da sestre koje gde je mala razlika je kod njih 20 meseci i 1 dan,
da će to kasnije da se tako promeni, da će neće moći jedna bez druge i ja to negde vidim već neke naznake u smislu da one prosto ne mogu jedne bez druge, iako se svađaju, iako su različiti totalno. No dobro, ovo mi je bilo jako bitno da vam kažem da, eto, to je prosto jedna želja koja je bila toliko velika, toliko jaka, toliko se godina vukla, toliko je ona pričala o njoj, toliko je na nju pratila. Mislim, ja sam negde zahvalna što mogu to da joj priuštim. Ja sam ona je već zvala mama, hoće to biti stvarno, hoćeš ti mene da vodiš, hoćeš ti ideš sa mnom. Ja kažem, nije važno ko će da te vodi, ti ćeš da odeš na to, jer je to tvoja želja životna, stvarno, mislim, ako je nešto išta, ako išta više žele, to je bilo da upozna Janu. Ja sam čak i taj tim obavestila da Anja nije običan fan, da je ona šta sve ima njene slike, ne znam, je lepila po zidovima, puštala meni video, ja sam imala fazu kad je bio maraton sa jednim videima gde se orle kaže, molim ti isključi, gde se gasiš, to je bila reakcija otprilike na sva ta videa i to je, kažem, eto, ponovit ću, jedna velika manifestacija, ali imaju ih puno, obe, i meni je jako drago što znam da onda kad požele, ne znam, možda treba da spomenem šminku koja je toliko pričala da je želi, iako ima 12,5 godina, to je sad, sve se pomerilo, granice su pomerile, koliko god ja ne bila saglasna sa tim, na kraju dobila od njene sestre, od moje bratanice, gomilu šminke u jednom danu, gde je rekla samo, evo vidi kako mi se i ova želja ostvarila. A toliko sam pričala o tome, pa da, telefon, iPhone, recimo, iPhone je toliko želela od malena, toliko da je crtala, skidala je sa interneta, ne znam da se to pričala neku videu, recimo iPhone 8, pa onda od kartona napravi iPhone 8, pozadinu kako izgleda, pa onda iPhone 5, pa 6, i onda je u školi u Pančevu su deca to videla pa su naručivala i ona je to prodavala za 20-30 dinara i tako skupljala pare da bi kupila selotep s kojim je omotavala taj karton, da bi na kraju prošlog leta iz nebuha jedno i drugo stiglo iPhone. Se ne razume, mislim da je taj neki 5S koji je negde shodno njihovim uzrastima, a opet znala sam da telefon taj nema niko ja mislim, skoro niko iz njihove generacije i rekao sam, deco, nije to za vas, ali želja je čudo, mislim, stvarno, evo kažem, kako je ona kreirala i pravila i ona je, čak i dok je pravila, ona je to doživljavala kao da pravi prave telefone i tako je prodavala, ovaj bio skuplji, taj karton pozadina što je veći, ovaj bio 80 dinara, ovaj 30, ne znam, deca su to naručivala, ne znam, džeparca plaćala, sećam se toga, znači kod je juče bilo da bi, kažem, manifestacija iPhone-a došla u pravom trenutku, mislim u pravom trenutku neočekivanom prošlog leta. Eto i njoj i Mine negde tako usput dobije i ona nešto što verovatno želi, ali ne izgovara, nije ni važno ili nije bitno toliko. Tako da radite sa svojom decom u smislu usmerite ih, nemojte da ih pritiskate, ludo je vreme, velike pritiske imaju dovoljno i škole, obimni su im programi, preobimni, pričajte sa vašom decom kao da su odrasli ljudi. Zašto? Zato što će tad da se osete uvaženim i bitnim. Baš kao sa odraslima, slušajte njihove želje, pitajte ih šta misle o tome i kad nešto hoćete da uradite, a bitno je za porodicu, nemojte da odlučujete vi, samo vi. Pitajte ih za mišljenje. Pitajte ih, deca to pamte, deca znaju, deci ostaje to u glavi više nego nama. Znači ja ništa ne radim bez njih, nijednu odluku bitnu u životu nisam donala bez njih. Neke bitne osobe u mom životu
bitne njima. Bitnije njima nego meni sad. Su govorile šta njih pitaš, bre, to su deca, kao kupi to i vodi, ne znam, ili tako. Pa nisu one stvari, niti sam ja njih rodila da bi rodila decu, da bi rekla da imam decu. Ja sam njih rodila zato što sam ih ja želela, a ne interesuje me što se ispostavilo posle da ih niko više nije želeo. Baš tako, bukvalno tako. I zato su one meni jako važne, njihova mišljenja. Koliko god one imale godina, ja od njih mnogi stvari učim danas, da bi znala kako da se postavim prema njima. Ne treba vam puno vremena da biste se posvetili deci, ono kao, ne znam, budete 3 sata s detetom, ne progovorite ni reči, ste na telefonu, ali ne radite ništa pametno i korisno za tu decu, nego se dopisujete ili ne znam, ne kažem vi, ali pogledajte sa strane šta se radi, šta se dešava. Šta rade majke po parkovima sa decom? Šta je sa školom? Nemojte da ih pritiskate. Imaju mnogo obaveza i mnogo nametnutih stvari. Ja sam prezadovoljna njihovim uspehom, obzirom da znam i da sam videla sve programe, da sam prelistala sve šta im je dato. Meni je bitno kad vidim da one sednu da uče i kad ih saslušam, kad mi ispričaju ono što su naučili i kad iz toga izvučem šta znaju sasvim dovoljno za život, dovoljno za sutradan ne razmišljam uopšte. Uopšte me ne interesuje to sutra. Interesuje me u smislu šta njih interesuje, da ih usmerim na tu stranu, da mogu da ih uputim na tu stranu. Znači, u stvari one već same idu moje, samo da ih poguram koliko god mogu da im dam taj vetar u leđa, jer znam da će one same još više da idu napred i da prosto ja tu nemam neku veliku ulogu, osim da im budem tu kad kažu mama, imam nešto važno da ti kažem, da saslušam i da kad ja imam nešto važno da kažem i napravimo kao kućni savet. Ranije smo to imali jednu nedeljno, onda imate u nekom videu, ako nema ja ću da vam ispričam, ne sada, onu vežbu Raduj se koja je fenomenalna, to je za dizanje vibracija, ako kroz nju i saznajete šta su dečje želje, koja je odlična. Znači, saslušam ih uvek i u većini slučajeva im pomažem i ostvarujem to njihovo retko kad kažem ne. Zna se kad kažem ne, kad je kazna u pitanju. Kazna je uvek nešto u smislu da ukinete detetu ono što najviše voli i onda dete oseti negde da je zaista pogrešilo i tu dođe u tom trenutku dete oseti kajanje i tad dete shvati da je stvarno pogrešilo, da dete je tad nema pitanje a zašto si mi to uzela, jer onda zna da je stvarno napravilo grešku i to vam je vrsta kazne, a ne batine ili batine iz raja izašla, pa nije. Mislim, realno, za današnje vreme nije. Imate decu koju možete tučiti do suza, dete ne osjeća fizičku bol. Ili osjeti i to prođe. Nemojte to da radite. Postoji način za sve, ali morate prvo da pričate sa decom. I kažem, opet ne morate mnogo da pričate. Bitno je da izvučete iz njih šta im treba, šta žele, koje su im potrebe, a onda da vidite šta vi možete tu, šta ne možete, da uskladite sve to, a u stvari sve se može, samo treba da se uskladi. Lako je reći, ne mogu to, nemoj to, nemoj sada. Vaše nemoj sada mora da ima opravdanje, zašto nemoj sada? Kao što moje nemoj sada ima i one znaju tačno i sačekaju. Nemam vremena, ne možete to da kažete, nikada nemam vremena. Onog momenta kad kažete nemam vremena, mislim, koja je uloga roditelja? O ovome sam htjela da pričam u 2 videa, pričat ću, mislim ne u 2, u nekom drugom videu, pričat ću možda opširno u nekom, ne znam, od narednih videa, ali ovo se ne odnosi samo na roditelje, tetke, stričevi, ujaci, ujne, ako vidite da roditelji ne rade sa decom, radite i vi sa tom decom ako nemate svoju decu, ili iz komšiluka, kako god, posvetite pažnju nekom detetu. Jer svako dete
Da li bilo sa oba roditelja, sa jednim ili ni sa jednim, traži pažnju kako god. A mislim da za toliko svi mi imamo vremena. Jer ako imamo vremena da, ne znam, pomazimo psa na ulici ili da neko šutne mačku na ulici, pa imate vremena da se obratite jednom detetu ili da vidite da prepoznate u njegovim očima možda potrebu za razgovorom, pomoći ili nečim, šta god, nije važno. Eto, znači, usmerite svoju decu, ako ne znate kako, neka zaprate kanale Moje dece ili ne morate da zaprate, prosto neka odgledaju neka videa, ima ih mnogo, Anja mnogo više nego Mina, ima tu svačeg i smešnog i njih dve su zajedno snimali videa i meni su radili onaj kao prank koji ja ne znam da li uspeo. Šta je prank, neću da vam kažem jer ja nisam znala, nego sam morala da pitam, ne znam nija koga na Google ne postoji, tako da vidimo se u nekom narednom videu. Eto, ja sam mislila da će biti kraće, međutim, euforija je čudo, adrenalin je čudo kad su deca u pitanju, tako da ja ne mogu da stanem, prosto ne želim niti ću. Eto, otkud i na kraju krajeva, kad kažem ja sam srećna i presrećna i zato što živim ovakav život zajedno sa njima, baš zato što su one takve kakve jesu i za mene baš posebne. To želim vama da uradite sa vašom decom, da obavite razgovor i da vidite na ovakav način na koji sam vam rekla i da onda vidite i shvatite koliko u stvari prvi put kad budete razgovarali sa njima ne znate ništa o vašoj deci. Volim vas puno, vidimo se u nekom novom videu uskoro.